Direktorka Nove kancelarije za dijasporu Slavka Drašković razgovarala je u Čikagu sa predstavnicima srpske dijaspore o strategiji i akcionom planu saradnje Srbije i Matice. Domaćin je bio generalni konzul Srbije u Čikagu Desko Nikitović, a prisustvovali su predstavnici više srpskih organizacija kao i član Srpske akademije nauke i umetnosti dr. Miodrag Radulovački. U posjetu Čikagu stižu i predstavnici medicinskog turizma Srbije koji će imati o tome specijalne prezentacije. Ja dobro znam Srbe u Čikagu, a večeras su opet pokazali da zaista je to jedna velika i organizovana zajednica. To je grad sa najviše Srba posle Beograda. I ono što mi je se dopalo, oni su pitali šta oni mogu da učine za državu Srbiju, a naravno razgovarali smo šta Srbija može da učini za njih i obavestila sam ih o kancelariji.